Čekaj samo da vidimo, pa ništa, ja sam poslala, nakačala sam u stvari onu moju neobjavljenu zbirku koju sam u stvari spremala za treći trg, za ovaj njihov konkurs koji je bio, ne znam ni kad, prošle, prepošle godine. Pa. I onda sam poslala to, onako, mislim, nisam se nešto mnogo ni nadala, ali ajde, srela sam Dejana Matića, da sam nešto pričala tako malo s njim i on kao, pa dobro, pošalji tako nam, bla, bla. I ja poslala. I mislim, ništa nije bilo, oni su tamo izabrali nešto, nekog drugog autora, ne mogu setim koga. Ali dobra stvar je bilo što sam se naterala da prikupim te pesme u stvari i da ih onako saberem, uglavnom mi stoje na blogu i onako su neuređene potpuno. I ali pošto sam to pravila za njih, onda sam u stvari birala neke kriterijume onako kao daj da budu neke ono jednostavnije i da budu narativnije i da ne budu baš toliko kompleksne, mada sam ubacila i neke koje eto su mi bile drage pa kao ovako prođe, prođe. I razmišljala sam sa koju tematiku u stvari da izaberem i onda iz nekog razloga mi je to, ono kako sam to čitala, neku tu moju poeziju i onda mi je palo na pamet u stvari da ta priča o jugoslovenstvu je nekako često, mislim, ono, nekako mi je bila, postala mi je važna u tom smislu što sam nešto, sam u tom periodu radila sa Anom, Sladojević i onda smo govorili tako o nesvrstanima, malo znači o tom jugoslovenskom iskustvu i tako dalje i onda mi je to bilo kao nekako motiv više da probam da mislim u stvari o tome zato što prosto nema tog glasa kao nema romske priče u toj jugoslovenskoj priči i to je meni bio neki motiv da se nekako bavim malo time i videla sam da imam i poeziju koja bi u stvari koja može da reflektuje to. I mislim da je to nekako zanimljivo taj kontekst kao je li jugoslovensko iskustvo i to kako sam ja prosto učestvovala u tom negde ne znam u tom kontekstu i levice i poznavala te ljude i proživljavala neki period tu to je neko postsocijalizma i tako. I to su u stvari pesme koje reflektuju neko moje životno iskustvo u suštini. Ja sad ovako kad ih čitam, u stvari imam te neka sećanja koja mi se javljaju u stvari, neki prostori u kojima sam bila, događaj i ljudi, imena, mislim i tako. I onda to se vidi u stvari tu u poeziji. I nije bilo teško uopšte da ja to kao nekako sakupim, da nešto je to izaberem i tako. Sad bila je ta poenta između, mislim, meni je nekako bila poenta da postoji to levičarenje, mislim, ta levica se negde kontrastira često sa nacionalnim identitetom sa i negde sa politikama identiteta, ali koje to je ono večita borba, mislim, sa tim, ono, kao politike identiteta i levica to, jeli, kategorički odbacuje prosto kao neku podvalu, ono, ne znam, kapitalizma, whatever. I, a meni je, recimo, taj identitet bio važan, ali bio skrajnut i nije nekako bilo ni prostora da se o njemu razgovara. Dakle, ta levica mi je bila uvek onako belačka, mislim, i uvek mi je bila onako teorijska, akademska, krug dvojke, mislim, otprilike, i filozofska. I zaista je onako prezirala celu tu problematiku. I naravno sad je, mislim, zanimljivo zato što čim na imaš para, dođu neke donacije, eto ti sad mislim, Neromi grade romsku levicu, kako da kažem, ali ajde. I eto, sad to mi je bilo nekako, šta ja znam, ima, koliko ima ovde, 34 stranice, recimo, i ne znam da li ste stigli da pogledate, čekaj, mogu u stvari da ovde share screen da uradim. Čekaj, ne ovo, nego, e sad, jel vidite to? Jel se vidi taj ekran, jeli? Vidi se. E, Vidi dobro. se, ja sam malo i pogledala. Da, pa da, mislim,
Dakle, to mi je bilo, kako da kažem, to je znači knjiga, mislim, zbirka koja u stvari počinje sa ovom malom pesmom Radujem se poeziji, jer je ona nekako, jer mislim, nekako mi je taj identitet kao nekoga ko piše poeziju tu važan, iako jeste taj kao nacionalni identitet tu prisutan i sve, i ženski taj identitet i jugoslovenski, postsocijalistički, kako da kažem, identitet i tako dalje, ali eto, to mi je bilo poezija, ali mislim da je to neki statement u smislu da je poezija za mene nešto što nije stvar, kako kažem, ono, u nekog pleasure, ono, kao nekog uživanja u tom nekom, kako kažem, ono, estetskom, šta ja znam, smislu, nego je to stvar preživljavanja. Znači, to je meni u stvari bio neki tool, kao neko sredstvo koje je odražavalo neko moje iskustvo koje nije moglo da se verbalizuje možda na drugi način i nije imalo nikakvu publiku, često nisam imala ni s kim da pričam o tome. Tako da, i tu sad eto tako i ona i počinje u stvari kao da sam na nekoj terapiji i onda pita me psiholog šta ste danas radili i čemu se radujem i to je zapravo da se radujem poeziji. Mislim, to je neko mesto stvarno jeste ono radosti, ali mislim, ono kako kažem, drugačije kontekstualizovano. Dakle, nije samo onako. To je zapravo, kako kažem, to je poezija iz nekog, pa ne znam, sa margine, nemam pojma, ne znam ja da mogu tako kažem, pošto sam sve vreme provela u Beogradu, ono, u krugu dvojke sa ljudima i tako, ali opet jeste u nekom smislu. I sad te pesme su, kao kad sam ih onako prelistavala, onda sam shvatila da ima dosta tih stvari koje se tiču folka. Mislim, to je recimo folk muzika koja je onako neki prezreni žanr bio u feminizmu i na levici, ali mada ono, kao oni kad odu u kafanu, onda im je to dobro, znaš, ali ovako, mislim, niko se ne bi ono, nikada bi stao iza toga. I čak mi je onako bilo vrlo neprijatno često ono, u tim feminističkim krugovima gde ti moraš da slušaš punk rock, ne znam šta god, ono, te feminističke neke žene koje, feminiskinje koje tako ono, što se deru i bune. Ali šta će ti sad s južnim vetrom? Mislim, to je taj južni vetar, Bože me sačuva, jel? Tako da, mislim, taj kultur rasizam možda da kažem, ono neki kultur elitizam meni bio kao, ovo je bilo neki statement moj, ono kao pobuna protiv toga i kao evo ga sad Sinan u pesmama mojim, mislim, znaš. I to sam onako kao, i ima i sad i ta pesma, taj moj južni vetar, mislim i Sinan i tako i znači to je sad opet neko utemeljenje koje se javlja kao nekakav, mislim, taj prezreni žanr, mislim, to, ali koji je za mene bio uvek ono bluz epistemologija suštinski, mislim, ti tekstovi su kao i uvek bili, pisao sam i neki tekst, u stvari, o Vidi Pavlović kao jednoj od tih, mislim, umetnica, ajde kažem, ono, koja je pevačica, mislim, folk pevačica i Romkinja i koja je onako dugo bila, mislim, ono, pevala po kafanama i tako nije imala neki baš onako, ne znam kakav život, video je bio baš ugodan. I imala je takve pesme koje su baš bile onako potresne u nekom smislu, ali je to meni recimo bilo zanimljivo da ja to istražujem sa ono nekog sociološkog aspekta, ono kao sociologija kafane, bukvalno. I onda sam pisala taj neki rad o njoj i ono što je bilo zanimljivo meni tu jeste da su ljudi imali naš onako neke, neke reakcije na te njene pesme i sad to je zanimljivo kako se to u kafani nekako manifestuje, kako ljudi u stvari za mene je to bilo da zapravo ono prepoznaju prepoznaju zapravo da se humanizuju zapravo u tom smislu da te pesme reflektuju neku vrstu dehumanizacije
i da humanizuju. Uz to da je to jako bolan proces i onda se dešavalo vrlo često da se ljudi samo povređuju u kafani slušajući njene pesme. Mislim, i to je nekako kao, mislim, jeste to negdje balkanski taj trip, ono kao sečem vene ono, na muziku i tako. Ove, ali je, za nju mi je to bilo zanimljivo zato što je to, ona je imala te pesme na romskom i na srpskom i sad na srpskom to su neke ljubavne, onako light, manje više teme, neke su tako malo teže, ali nisu baš toliko. A na romskom su zaista onako teške, to su teme koje onako, mislim, odsustvo roditelja, smrt, bolest, emigracija, i baš onako kao teške teme, čak holokaust, mislim. I sad naravno taj ključ je kod je u stvari romski jezik i to je onda znaš za koga je pravljeno zapravo. I za to je zapravo neko znanje iz života koje, kako da kažem, nije u tim momentima postojalo nigde. Mislim, niko se nije bavio teorijski zapravo romskim životima, nije bila romologija, nije bilo ništa tako nekako razvijeno i ovi, mislim da je to zbog toga neka vrsta epistemologije. Anyway, znači za mene je to i mislim naravno sad neka moja sećanja ono, iz detinjstva i moja majka, mislim i taj radio koji stalno ovaj, u pozadini i ti stalno čuješ tu muziku. I ona je postala u stvari nekako i deo mog, ne znam, ove, osjećaja doma, mislim, ajde da kažem. Tako da, eto, tu, mislim, folk je eto, to neko mesto utemeljenja u nekom smislu i zato se pojavljuje i Sinan i, mislim, Južni vetar. Evo, sad ću da vidim ovo. Evo ga, znači, šta rade Jay i Sinan, dva mrtva. Mislim, pritom su oni umrli. Mislim, okej. Okay. I sad ja tu kažem utemeljujem se i sad naravno i to je sad naravno taj neki period koji se hvata mislim 80. 90. i da je to neka kultura sećanja dakle istorija i institucije kulture vode svoje politike suživota u kom nema nas, života u smrti mislim to je institucije kulture koje vode svoje politike života u tom smislu da nisu postojali zapravo prostori u tim institucijama da ti sad nešto čuješ ili misliš u stvari o nekoj romskoj o romskom životu suštinski je to bilo jako ne znam skoro pa nemoguće u nekom smislu i a mislim taj život jeste život u smrti u velikom smi u velikom velikim delom i tu je ono referenca na ono life life in death death in life kao. I onda mi je to onako kao zanimljiva mislim samo kao neki kao komentar eto na te kulturne politike u nekom smislu. I da mislim i tu sam tu se ja nešto pitam, hoće li razumeti to kao u pesmama mojim i tako dalje. Da, i mislim, eto, to mi je nekako, eto, jedan deo tog. I to, naravno, Južni vetar jeste bio deo jugoslovenstva u tom nekom smislu kad je on nastao i kako je nastao. Mislim, i ta istorija, u stvari, te produkcije koja je bila suštinski jugoslovenska, što je jako zanimljivo. Nekako je okupljala mislim razne ljude iz različitih ono republika i sve to. Tako da ima i tu neku istorijsku kako kažem crtu koja je onako ostala. Mislim ima to u sociologiji, ono kafenologiji tako može da se nađe negde u tom. I tako. I sad imam tu sad E, neke Jelena, jel mogu da se uključim? da, kaži. E, sad kad si pričala to, podsjetilo me da sam skoro gledala intervju, jedan moj drugar se bavi tako dosta Južnim vetrom, Marinom Tucaković i tako raznim tim pevama i imao je intervju kod Ljiljane Smajlović skoro, slučajno sam našla. Tako da ću poslati te linkove vezane za stvari oko Južnog vetra. Mislim, bila je Da, šira super. priča, ali je zanimljivo stvar, čini mi se, rekao oko Južnog vetra.
Jeste, jeste, da, mislim, ono... On sam nikao, nekako nije bio isprojektovan čitav taj pokret, nego je niko sam i proširio se kroz celu Jugoslaviju i postao popularan. I ono što je meni zanimljivo, pošto ja sad naravno sad slušam ovaj trash, ono kao Bubu i Alu, mislim i to, i ovaj, to je sad neki, pa ne znam, neke metamorfoze, ono nekakvog hip-hopa i repa, ono, i ove, koje su sada postale onako ultra, ne znam, ono, kapitalizam, ono, konzumerizam, seksizam, sve živo, znaš, tako. Ali je, ove, opet je zanimljivo kako oni tvrde tu svoju balkansku poziciju, znaš, i ono, kao, ima tako nekih rečenica koje ove, oni zapravo prigrle, mislim, to i Sinana i Džeja i znaš, i to sve kao Južni veter, ono, nešto tipa, pusti mi Sinana i Džeja, moje seme je sa Balkana, znaš, i ono kao imaju nekako, učitavaju zapravo i tu politiku u stvari u Balkan, što je zanimljivo, mislim, nekako je inkluzivno. Ali naravno sad kao ima tu problematičnih tih ovih aspekata, ali okej. Okay. I zanimljivo je taj Sinanov sin Alen, ovaj, on je najbolji drugar sa Rastom, mislim, znaš, i sad oni furaju tu priču po mahalama i tako to, znaš, tako da ima neko nasleđe tog južnog vetra koje se sad provlači kroz ove neku današnju produkciju, ono, za mlade, mislim, to. Tako da, sad eto, to je zanimljivo kako su oni to, ali opet je to naravno neka vrsta apropriacije, znaš, i njihove interpretacije i reinterpretacije toga šta je značila ta muzika, naravno sa romanske strane toga nema ko uopšte da se bavi time, razumeš, ali eto, nema veze, tako. Da, čekaj da vidim šta sam još ovde imala. Da, i sad ajde ovaj, da vidim šta imamo ovde. Sinan, dobro, to smo rekli. Ima i reference, recimo, da neke tako isto folk neki, kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Mislim, to je isto neki ono kosovski vibe. I, ovaj, i ta neka, kako je zapravo i to u nekom momentu bilo, kako kažem, neka politika koja je prosto ušla ti u uši, razumeš? I ne možeš ti sad da se odvojiš od tog jugoslovenskog postsocijalističkog i sad eto ti i Kosovo, razumeš, to sve neki nacionalni srpski identitet i onda to u stvari preplitanje tih kulturoloških aspekata koje u stvari, mislim, kad pričaš o romskoj kulturi, to je jako teško sad izdvojiti šta je romska kultura, šta je srpska kultura, mislim, to se sve tako ispreplitalo, mislim, znaš. Ali ajde, mislim, eto kao čisto zarad razgovora onda kažeš kao eto romska kultura ili srpska i tako, nema veze. I mislim, i sve sad tu ima ovaj, to pitanje kuda idu ljudi kao ja, mislim, i to je taj ovaj moment, ako se sećate ovaj, isto ovog folk pevača, bože kako se zvao, da, nebitno, sad zaboravila sam, ali znaš, tu su sad neke reference eto na folk. I malo nekog ono prikaza tog zapravo stanja i u kulturi, mislim, kad smo ono, to su 90-te, mislim, kulturno se ne uzdiže jer nema uzdizanja ovde, samo peščane dine, ponižavanja i poniženja. I onda kud god da krenem, tebi se vraćam. Mislim, to je neka ono refleksija na te 90-te, ajde, da tako kažem, mislim, kad smo bili u tim diskursima prosto i veliko srpstva, a mislim tu sam gledala neki film, ne mogu setim kako se zove, ali to je isto nekako zanimljivo kao referenca u stvari na bombardovanje od strane saveznika i tu su kao saveznički bacači bruja, niko ne bi da bude naci. To je isto mislim da u tom kontekstu kako zapravo, mislim, u smislu tih nacionalnih politika i položaja Roma, da tako kažem, nekako je to za mene u stvari bilo
uvek to pitanje gde su zapravo Romi u svim tim politikama i kako sada, koga da doživiš kao saveznika, koga ne. I onda prosto nekad ti se čini eto kao i saveznici pa te bombarduju, mislim, i ove, u suštini je to levica i ono neka antiratna politika i neka građanska opcija i tako dalje, a ti u stvari niko ne bi da bude tu naci, razumeš, a ti si u stvari, ti živiš u tom nekom kontekstu koji deluje kao da živiš u ratnom stanju i ono opsadnom stanju i tako dalje. I to su, eto, kao ima tako nekih tih refleksija. I sad ono što meni drago, ima tako likova koji su nekako kultni likovi u na našoj sceni, kao što je, na primjer, Miletić. I on je onako kao jedan gotivan lik, u suštini je onako stari, pa ne znam da je marksista, socijalista, šta bi bio, nemam pojma, ali kao on je onako nekako meni već postao kao neki brend ono po sebi, razumeš? I gde god ti da odeš da se priča negde o klasi, o socijalizmu, o ne znam, borbi za neka radnička prava, eto ga Miletić je tu, naravno, on je čovjek prosto institucija u nekom smislu. I Rex je bio negde deo tog mog odrastanja, ne tako kažem, je taj prostor tamo dole kako se zove, Bože, ulica, zaboravila sam. Na Dorćolu, anyway. I eto, tu je bilo zanimljivo, u nekom momentu tu se podcrtavaju i te neke ekološke teme, to je sad postalo relevantno, pa ne znam, pre koliko godina bila je neka izložba u Muzeju savremene umetnosti i bile su tako neke priče Rio Tinto, naravno rudnici, i sad u tom kontekstu jugoslovenstva, jeli sad treba braniti te tekovine socijalizma, radnička prava i sad naravno tu rudnici, eksploatacija i prirode i ljudi i tako. I onda bio Milikić naravno na toj izložbi i onda kroz celu izložbu se stvari on je ono vodio debate sa ljudima dok smo mi prolazili kroz to vođenje je bilo. I on je stvari držao lekciju praktično, mislim, ono, kustos, ne znam ko je bio kustos, ali je bilo ovako kao smešno. I ono gde god vidiš mi kao Milikić se prepire. I sad što je zanimljivo, ta izložba je bila, bila je tema i neki rasizam i tako, ali tu naravno nigde nije bilo Roma, mislim, tako da, da, i sad opet je to opet neka kulturološka referenca, bend, mislim, Klopka za pionira, mislim, i tako neke stvari koje su bile, znači nije samo folk, tu je bio i taj neki, šta ja znam, alternativni muzički pravac. I tako neke male reference koje, mislim, ne znam koliko bi ljudi sa strane prepoznali. To je možda problem sa zbirkom, zato što jeste lokalno utemeljena i možda bi trebalo, ako bi negde bila dalje, onda trebalo bi neke reference kao da se stave možda, da ljudi imaju malo kao neki, možda širi uvid. Da, i sad to naravno te kulturne priče koje sada su velike kao što je ekologija i naravno rasizam i sad semiperiferija i taj položaj semiperiferni koji u stvari ljudi ga tumače kao kolonijalni onda su te teme tako prisutne u muzeju kao ekologija i rasizam da bi se razumela pozicija naravno Balkana a onda ti shvatiš u stvari naravno nema nigde romske priče i to je u stvari I eto kao to je sad neki naš suživot u nekom smislu u kom nema Roma mislim to je policija kultura i tako ali onda isto je bilo zanimljivo kako se u tom periodu razvijao romski pokret i onda naravno nađe se nekad nešto od te romske kulture u recimo u Sanu je dosta jedna konzervativna institucija i tako Srpska akademija nauke umetnosti i onda sad te politike kulture, kako se one sprovode u tom smislu, kada su one prisutne u institucijama, onda tu dođu neki ljudi koji su izabrani Romi, koje legitimiše zapravo taj sistem. A ti Romi, mislim, šta oni rade i šta pričaju, to je meni bilo katastrofa. U nekom momentu sam bila i onako neko je govorio kao o nekim karakteristikama romske muzike, ne znam ja, ali to je baš bilo onako bez veze, neko je uzeo sa YouTube-a
neke muzičare, ne znam ja koje, bez veze neke, i pustio. Oni sviraju neku romsku muziku, nemam pojma šta. Mislim, mi to kolokvijalno ono zovemo ciganija, mislim. E sad, zanimljivo je što kao jeli, mislim, nama nije to sad nekad nužno pežurativan termin, mislim, nama, mislim, onako kao sa mojim prijateljima Romima, nekad mi ono prosto kao daj pusti neku ciganiju, znaš, i to je sad kolokvijalno onako, kad kažeš ono među Srbima, onda to izgleda onako kao, ja, ciganija, znaš, nešto loše. Tako da ima više struka neka značenja, ali u ovom smislu je nekako kao u stanu se pušta ciganija, neki Romi govore bez duha i talenta, bez pesničkih kvaliteta, o romskoj kulturi, sve je performans. A moja poezija je onako mrtvorođena. I onda sam ja tu ja stalno taj utisak, znaš, da sam negdje na margini tog romskog pokreta i da niko zaista nikada nije prepoznao bilo šta što sam ja radila, ono, te poezije. Njima je to, mislim, na kraju svih krajeva, ono, nevidljiva sam potpuno. I niko nikad nije zarazivao, ono, u tom smislu, njih nije to interesovalo. Tako da moja poezija u tom smislu mrtvorođena, ali sad ono dođu tako razni ljudi, pa nešto sad tamo, jeli, I na kraju vodi me na Jadransko more, opet neka referenca na neke naše, mislim na muziku i na neke tekstove kao tih, koje, eto, stalo mi je nekako to prisutno, ne znam zašto, eto, to je bilo to. Da, i da, mislim, dobro, i sad to je sad opet nešto, kako je taj život u stvari u tom kontekstu, recimo to sad bio i COVID je došao, mislim, to sam ja rekla da hoće li biti romske poezije van kočija konja, romansi, staza prošlosti i to je neka karakteristika, mislim, romske poezije koja se ta kao takva prepoznaje, mislim, ako uopšte može da definiš šta je romska poezija, ali u principu što je stereotipnije, to je lakše prepoznatljiva i to je, mislim, ne Romi najčešće tako onda i priznaju kao romsku poeziju i tako, a i među Romima oni forsiraju, mislim, kad prave antologije, onda njima u te antologije ulaze, mislim, ljudi koji pišu na taj način. Da. I mislim, dobro, to je sad onako taj život koji prolazi onako nekako neko oronjavanje, neki pad ono kroz ceo taj period ono od 80-ih, 90-ih pa do COVID-a, mislim, de, ono, i tog rasizma koji opstaje. I dobro, to sad padove koje ne možemo više brojati. Mislila sam u stvari u tom smislu i na romsku umetnost i mislim i generalno kako je bilo nekako stanje. I neka razočaranost sad tu, ono, to opet na autoputu bratstva i jedinstva mi je ostalo srce na vrućem asfaltu. Mislim, to je ono kao naš ne završavam stvari, novac se pretače kroz prste u ništa. Mislim i tako i na kraju što nisam Jugoslavija ili Artu Ditu da budem voljena. Mislim, znaš, to je ono kao svi vole Jugoslaviju i mislim to im je onako sve, kako kažem, vole, ali u suštini to ta ideja solidarnosti, bratstva i jedinstva nikad nije suštinski postojala i ono ja sam nekako se uvek osjećala isključeno i niko mi nije voleo to, nego smislu kao kad god sam otvarala te politike to niko nije zanimalo i tako. I jer Artu Ditu bi je onako tu pao zato što u stvari si nevidljiva i onda je to neka vrsta dehumanizacije koja nije samo, mislim, znači ona je u stvari, kako kažem, i mehanicistička u tom smislu da se osjećaš kao neka mašina, kao neki nevidljivi objekat, odnosno da nemaš zapravo neku svoju ličnost, nemaš ništa, nego kao nekako si svedena na stvar i na objekat i to mi tako meni uvijek nekako delovalo u tim krugovima kao da si deo tog nameštaja, ti sediš i slušaš o tom socijalizmu i tako, ali što tvoje prisustvo je nema ga, mislim, eto. I tako nekako i ta mehanistička dehumanizacija mi je bila pa bar da sam onako ta vrsta neke mašine koju svi gotive, eto, kao taj Artuditu, mislim, ono, bar to, ali svi su volili te kao Star Wars i ostalo, znaš.
ali eto, da, kao nisam ni to, i onda kao, a, nikome ne voli. Da. I uglavnom, znaš, tu su sad sve te neke, da, česte su te reference na muziku, da. I tako, i onda naravno opet to su neka iskustva, recimo kad sam odlazila u, gde je bilo to, na neka mesta gde, mislim, se dešavao kulturni život, kao što je bila ona, kako se zove, oh my god, dole ispod Brankovog mosta, ono mesto, sad sam zaboravila. Da, nema veze. Kako? Kad se grad? Nije Kecograd, nego baš ovaj neki kulturni centar, ono na stepenicama, bože. Krokodil. Krokodil, bravo. Da, i ovaj, onda sam ovaj, tamo je dolazio, ovaj, mislim, Milan Đorđević bio neki lik koji je govorio, mislim, arhitekturi, ono, socijalizma i tako. I onda je on sad prolazio kroz tu istoriju i kulturu i svašta nešto. I ja sam, što god je on pričao, ja sam se toga, mislim, tih imena sećala, mislim, i tih ljudi, i institucija, i kulture, i svega. I on kao, čovječe, vidiš, provedeš ono ceo život u stvari i ovaj, shvatiš kao, pa da, ti si deo tog vremena. Znaš, i ovaj, i onda, eto, mislim, on tu pominje, znaš, on kako on pominje, ja sam pisala tu poeziju dok je on pričao. I onda je zapravo ta pesma prati negde njegovo izlaganje, znaš, i to mi je isto bilo neka kao metodologija. I ovaj, i on sad tu naravno sad pominje ono, Paviljo Veljković, izlagačke prostore, mislim, pričuje to je nekoj kulturi koja se tu, Rex, mislim, ovi koji su se otvarali, kako je to sve išlo, pa ne znam, 90-te, taj rock and roll koji se tu ono valjao, mislim, ovaj. I on je naravno govorio, mislim, o konstrukciji prostora, arhitekturi, kako zapravo ona korelira sa nekom politikom, mislim, i ovaj, ja sam tu nekako paralelno o sebi razmišljala, razumeš, kao nekako ja sam arhitekta i gradim sebe od nule. I da, i ovaj, čekaj da vidim odnos tela i prostora, dobro. Da, mislim, jako, u nekom smislu, da, i sad tu Beogradska šestorka, treći Beograd, novi urbanizam, to su svi ti neki, onako kažem, i delovi, kojih sam se ja u stvari baš sećala kroz neko svoje iskustvo, ono, kao škart, mislim, meni je, ono, njihov dizajn mi je bio, ono, nevjerovatno bitan, ono, kao, tako neke stvari su mi bile, ono, inspiracija i ja sam osjećala kao da oni pripadaju meni, kao da je to deo moje kulture, kažem, znaš. I tako da taj evropski identitet moj u tom smislu je mnogo širi nego, ono, sad ja pričam samo o rasizmu i tako nekim stvarima. Nego tako, eto, mislim, sve to deo mog odrastanja, to je da kažem. I tako, i onda naravno sad ima tu priča o rasizmu, o ekološkom rasizmu koji je sad vrlo prisutan i koji ide kroz neku građansku priču, kao što je sad ovo ekostraža, ali to stvarno, ovaj, kako se sad retradicionalizuje zapravo društvo kroz te ekološke politike i ono vraćanje na te politike krvi tla, bukvalno, ovaj, kroz tu priču o semiperiferiji koja je sad u kolonijalnom položaju i tako dalje, i ovaj, da sad nekako to preplitanje zapravo sa politikama socijalizma su zanimljive, zato što sad su tu pričaju o komuncima, o naš, javnim dobrima, o društvenom dobru, naš, kao ta priroda zapravo te vraća na to da ti sad moraš da štitiš neka, naš, nešto što je zajedničko. I ovaj, e sad na koji način se zapravo tu vraćaš se zapravo kroz neku najgoru vrstu onoga što jeste naši pradedovi, znaš, naši, ono su tu izlili krv i ne znam ni ja šta, bla, bla. I to je baš nekako bilo vidljivo ovaj, kad je bilo sa Rio Tintom, ovaj, ta politika. Tako da, mislim, onako dugačak je period, mislim, po socijalizam pa do danas praktično nije zbirka, onako je dosta, dosta širok neki period.
Da, i naravno sad tu imam neke kritike na ovaj, na to kao gde sam ja, Izvini, mislim i Eco, kako. kad si rekla, u kom periodu si pisala? Ne, ovo sam pisala tokom niza godina, ovo je baš onako, ne znam ni ja, ono, 10 godina, mislim i više, ali nemam pojma. Ne znam tačno kad sam pisala koju pesmu, znaš, ovaj. Nego je kao bila ideja moja da ono, pokrijem ovoj zbirci nešto što je ono od danas pa unazad, daj da kažem, ono kao neki postsocijalizam. Ove, ali naravno sad 80. ja sam rođena 81. znaš, tako da ono već, ajde mogu da kažem, uhvatili smo, mogu da se setimo onako 90-ih, 2000-ih pa nadalje, znaš, što ono, Ali ovaj, da, i onda naravno tu i referenca sad na te događaje kroz koje sam ja prolazila, tu onu kulturu koju sam ja živela. I ovdje recimo taj francuski kulturni centar o postkolonijalizmu, kad se govori već o Fanonu, i kad ono, tu su sad bili neki ljudi koji se bave, već počinju se bave rasom, mislim i ono u javnom kontekstu i tako, to postaje malo vidljivija tema. Ali ovaj, tu naravno nema Roma i to opet neki colorblind ono, pristup. Naš, i ovaj, oni se nalaze u Francuskom kulturnom centru i tako. A i recimo bilo zanimljivo na tom događaju, bili su neki Romi u Knez Mihajlovoj i oni su svirali. I svirali su stvari džam džele i tako neke stvari, razumeš? I sad ti slušaš to u pozadini, a u Francuskom kulturnom centru pričaju o Fanonu i o rasizmu, međutim, taj rasizam je uvek nečiji drugi. Mislim, to nikada nije srpski rasizam, razumeš? I onda, ove, da kažem, Fanon je pominjao, Romi su odsutni i ovaj, i, ali to je sad nekako, to prisustvo Roma je neki ometajući mrmor u pozadini, ali je to meni onako baš, inače mi su mi stresni ti događaji, ali je bilo dovoljno da ja čujem tu muziku i za mene to bilo nekako kao ono, kao okej, okay, znaš ono, ovaj, imalo je neku vrstu ovaj, da me onako malo smiri, u nekom smislu umiri. I tako, ovaj, ali je poenta bila da sam uvek ispadala u tom smislu kao neko ko pravi ekscese. Mislim, ja sam tu posle napisala neki tekst, ono kao onda je to proleter objavio, onda je to bila čitava frka, ne znam, neki ljudi su odgovarali, ja se više ne sjećam njihovih imena. Ali je bilo onako u javnom diskursu neki onako mali clash i ovaj, to je bilo zanimljivo. Posle ta žena koja inače radi u Francuskom kulturnom centru, ovaj, da li je ona me u nekom momentu kasnije ovaj, kontaktirala kad je dolazila ovaj, neka žena da govori o rasizmu i tako to je bilo onako zanimljivo. Da, mislim, François, kako se zvala ova, jebote, ne znam, ja sam onako sa tim imenima, François Vergès kad je dolazila. Ona je teoretičarka, mislim, koja ono, ima neko francusko nešto poreklo, onako neki miks i ona inače je onako dosta poznata i tako. I ovaj, da, i sad, da, i eto tako i onda sam ovaj, to tako je nekako ovaj, moj bio taj osjećaj da sam neki duh u institucijama kulture, dakle nevidljivo to odsustvo i vrlo onako lagano odsustvo. Neprisutno je da kažem. A sa druge strane, eto sad, tu je bila Rosić, mislim, to je ono, ovaj, to su te neke, to su imena neka, razumeš, koje se tu pojavljaju i sad to je onaki akademizam koji je onako poš, mislim, i tako, i onda se ona pojavi na nekoj emisiji, u nekoj emisiji i priča tako, mislim, o kulturi otpora. I ovaj, sad i umetnosti i otpor, znaš, i sad kad ona priča onako, pobilje tako ili ružiti rekao ovo ono mislim i tako i to je uvek neka referenca eto tu na Antifa prošlost na partizane i kako smo mi neka periferija u odnosu na tu Evropu i tranzicija i tako mislim ovaj i to mislim kolektivni taj identitet mi mislim ta kao mi i Srbije. Ne znam to građanski taj ovaj koncept šta je to znači mi ovaj ali tu stvari ti ne znaš ko smo to mi mislim to nikad nisu i Romi u tome znaš jer ona kad govori i onda kaže mi svi volimo da šetamo baštama Versaja
Ja sad kao, čekaj, ko smo to mi, jebote, ko zna gde je fucking Versaj, mislim, kakve bašte Versaja, o čem pričao žena, razumiješ, znači, baš bi bilo onako hit, ono, kako se ono odnosilo prema tom, mislim, onako, baš je taj balkanski neki, sad to ima duvi, što, taj tekst, ta emisija, mene onako, baš mi je ono, kao, oh my god, znaš. I onda ona tako podrazumevala razne stvari. Mislim, svi su čuli za Elenu Ferrante. Mislim, ko da fuck iz Elena Ferrante, razumeš, ko smo to mi svi, razumeš, i tako. I da, i tako svašta nešto, meni je to bilo onako to, ta ideja, ono, da postoji neki, kako se na to nazvalo, čekaj, beli homo balkanikus akademikus koji ono nešto priča o otporima, mislim, ne znam, ono kao neki takav neki takav identitet, ne znam ni ja šta. I da, čekaj, teoretičari otpora, da, to mi je uvek bila boljka, neka je viš kakva je ta pesma, mislim, to je jedna rasa, jedna borba, ono i te priče, mislim, kao, brate mili, kao, šta je s ovim ljudima, I tako, da, i sad naravno ta identitet balkanski, dakle, meni u stvari uvek bio belački, mislim, zapadni, evropski, beli i hrišćanski, i to je neka referenca zapravo neke teorijske radove koje sam ja čitala, gde su ljudi u stvari teoretizovali to kako je zapravo Evropa postala i da se zapravo identifikuje tako kao zapadna, belačka i hrišćanska i da to prosto bio neki proces, mislim, istorijski, politički, ekonomski i tako dalje, kako se sve to izdešavalo i da to ima neku svoju, ajde kažem, istoriju. I da, ne, i onda tu sad u tom kontekstu opet je sad to neka moja pozicionalnost, gde sam ja sad tu i tu sad ima jedna referenca, naravno vremenska, sad ne znam koliko ljudi će prepoznati tu taj film, ali onaj platform, ne znam da li ste to gledali, taj film platforma. Ja Mislim, to je onako... nisam gledala, ali moji studenti stalno pišu o tome. Da, Jednog dana ću pogledati. mislim, da, težak je zaista film i i nekako kao imaš te neke platforme na kojima ljudi žive, a imaš neki lift koji prolazi kroz sve te platforme i onda neko dostavlja pun sto hrane na vrh onako kao na vrh zgrade, tako kažem. I onda kako ide taj lift, on se spušta i ljudi tu sa svih sprata uzimaju tu hranu. I na kraju ovima dole u prizemlju njima u suštini ono ne ostaje ništa. Mislim, moglo da ne kosti i otpaci, razumeš? A sad oni bi u suštini mogli da to distribuju, da naprave neku vrstu onog dogovora i da ono redistribuiraju na neki način te resurse tako da, ne, da se ne prežderavaju. Međutim, ovi koji prvi jedu, oni se prežderavaju. I svako onda gleda da se preždere u suštini i niko ne ostavlja za te na dnu. I sad to je, ne znam, u tom momentu mi je bila nekako ta referenca i to sad već ono 2020. je već koja je, ne znam, i ono COVID je bio, čini mi se i tako. I to mi je u stvari bila, pošto je ta arhitektura, recimo taj Novi Beograd, blok 28, to sve nekako mi je to, verovatno me to asociralo, i one, kako se zovu, one televizorke, one zgrade. I tu u stvari to mi je nešto bilo kao neki, da, ne znam, nešto me tu i asociralo na taj na tu hijerarhiju zapravo kao koja ide kroz gradu, kroz arhitekturu i kroz u stvari kroz taj sistem, ono kao taj sistemski rasizam u kome se sve očerupa i nikome ništa ne ostane, ali onda eto i u toj situaciji ta egzistencijalne krize i nesigurnosti ja sam dobro jela. Mislim, to sam se nešto u tim momentima, ne znam, mislim, moguće sam bila i u Beču tada i to je stalno taj neki prekarni odnos gde ti ne znaš šta će biti sutra i tako, mislim.
Ali da. I tako, i ima sad tu razne stvari, taj monsterifikacija, opet tu sam se nešto bavila tim položajem zapravo kao tog gde sam ja zapravo tu kao čudovište neko, i samo odnosom prema sebi i taj odnos drugih prema meni i tu sam jeli neko čudovište ciganskog porekla. Da, mislim, to nije toliko nužno vezano sada za taj kontekst jugoslovenstva, ali eto, kao tu je bilo prisutno, nekako sam to htela da ubacim tu pesmu. I jeste to sad kao uvek taj neki osjećaj odbačenosti, nevidljivosti i tako. Ali ono što mi je bilo isto tema ovde je institucionalni i akademski taj rasizam. To sam, mislim, čitala neke radove koji su se bavili Romima kao Azijatima, koji su zapravo imaju neke specifične kulturološke karakteristike, ali imaju zapravo i neke biološke razlike koje mogu da se registruju ono kao u nekim istraživanjima. Mislim, onako jedan vrlo onako akademski taj rasizam. I naročito prema Romkinjama i zbog njihovog ono reproduktivnih tih paterna, gde se u stvari smatra da su one, da imaju tu reprodukciju koja je suštinski animalna, koja onako kao oni žive kratko, imaju puno dece. Znaš, i to je sad onako kao zečevi, razumiješ, onako kao, i to su i to je nekako bilo meni onako strašno kako neko zapravo može da radi, mislim, za ono Srpsku akademiju i da on objavljuje takve radove. Ali dobro, mislim, i to je u stvari referenca na neki rad na tu ko je sličan nešto ima sa vešticama, kako u stvari Romkinje čije deca umiru zbog suštinske jeli kao njihovog nemara, da one koriste zapravo taj kulturu da opravdaju zapravo da one da sebe ono očiste, mislim, od krivice u tom nekom smislu, i onda kažu pa da, bile su veštice pa su nam ubile dete ili tako nešto. I onda je to neko istraživao, mislim, neka žena. I tako. Da. Da. I što se toga tiče, tu mi je isto bilo zanimljivo kao taj položaj Romkinja, i onda sam tu su bila neka sećanja u stvari na život koji je odložen je zapravo na te proslave romske i slave, svadbe, sahrane, kada u stvari te Romkinje o kojima ti ljudi pričaju, mislim, na kraju krajeva u tim akademskim radovima, kako to zapravo one imaju neki svoj prostor i kako one kako je na sahrani zapravo to bilo, kako zapravo one pripremaju tu hranu, kako one tu organizuju taj prostor. Dakle, neka slika iz mog detinjstva suštinski, čisto onako, eto, kao da se stavi pored ovoga, ovog prikaza tih ljudi. I to neko siromaštvo u kome kome žene, mislim, žive Romkinje, i tu je bila uvek ta referenca kako će žene, kako žene nose tu naciju, kako one zapravo su te koje brinu o porodici i kažu ono, naravno, kako obrazuje ženu, obrazuje si familiju, porodicu i tako dalje, naciju, i taj isto teret toga, znaš, kako one moraju da nose zapravo tu naciju. To mi je isto nekako tu bilo, da, tu sam nešto tu uplela. Mislim, zato što jeste negde priča kao o nacionalnom identitetu, koji to se sve nekako prostire u tom nekom vremenu, ajde kažemo, sa desetih od kad sam ja rođena, pa nekako je to do danas.
Da, i naravno sad tu neke slike, to neka devojčica koju sam ja videla zaista u autobusu, koja onako ima sva izrezana, mislim vidiš po rukama, onako ima sve te ožiljke, ono samopovređivanje, mala neka Romkinja, ne znam, baš je bila mlada. I ovaj, tako neki susret u tom autobusu, to su mi isto neke... Da, i sad naravno, sad ima tu nekih različitih referenci ovaj, na malu neku filozofiju i sad to sam ubacila eto kao te neke stvari koje možda nisu nužno vezane, nego više su onako kao deo mog iskustva i u tom nekom, ajde kažem, ovaj, periodu do danas. I šta sam ovde imala? Da, i tehnologije kao jedan deo tog mog identiteta, kako sam se ja uvek identifikovala u stvari sa tim mašinama, kao što je bio Optimus Prime, kao veoma onako kao Transformersi su ta neka, to ne taj neki crtač koji smo mi gledali, mislim, u tom periodu kad je to bilo, mislim, ne znam tačno koji godina, ali to jeste definisalo i taj moj odnos prema pravdi i prema raznim stvarima i i onda negde mislim i taj moment dehumanizacije koja opstaje u stvari u to ono sve vreme, mislim da je to ta neka, taj osjećaj da nemaš nikakav, nema prosto tu tvoje ličnosti, mislim nema tu nekakvog odnosa da si ti čovek, nego si upravo ti nešto drugo. I sad šta nešto drugo, mislim, a je pa onda kao dobro, mašina, okej, okay, pa koja mašina, onda eto, neka bude Optimus Prime, koja je to onako moćna mašina. Naravno, to vam priča sa mačizmom i ostalo sve je katastrofa što se tiče džendera, ali bože moj, mislim, to je ono, i kako već to sve ide. I tako, mislim, sad ima tu nekih filozofija, mislim, troli problem, recimo, to su neki problemi kao filozofski koji su, ne znam, ja sam tu studirala, mislim, filozofiju, pa mi je onda nekako to uvek upadalo, ali o njima sam razmišljala na neki svoj način, nekako mi je uvek bila, drugačiji mi je bio, drugačija perspektiva je bila sa periferije i ono, iz tog nekog mog i romskog identiteta i tako dalje. Da. I to je u principu to nekako. I na kraju, mislim, to je negde, na kraju, mislim, onako malo i depresivno ta zbirka, jer na kraju ovaj, ja stvarno nemam, onako na raskršću tog bratstva i jedinstva se nađem, a u stvari ovaj, svi se nađemo negde u ovom momentu. Na raskršću gde sad nemaš u stvari, ne znaš gde se okreneš na pola puta, ni tamo, ni vamo, između romskog i neromskog identiteta, između srpske i romske kulture, mislim, ono, geografski, između, ono, ne znam, Srbije i drugih tih država gde sam bila i naravno sad to kao u kontekstu političkih ideologija, mislim, na raskošću ono levica i mislim šta je alternativa ono romskih politika koje su težak mainstream i onda tako i onda šta meni to uvek tako nekako ostane samo ta mala kanta, mislim kantica balkanskog ciganskog bluza i ovde nije buza nego bluza koju ja tako sažmem i stavim u neku poeziju ili u nešto i stavim na moj blog i to je sad sve na izvolte i kao eto to je toliko onako nekako malo beznačajno i tako možda depresivno. Dakle, nema neke ono famozne, ne znam kakve poruke kao, nego je poprilično pesimistično. Da. Eto, to je otprilike to, kao što bih rekla. Znači, to mi je
malo je kombinacija svega i svačega, tako da kažem, mislim, ali eto.